Yo, what's up ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo da snimimo prvu epizodu Counter-Strike Global Offensiva. Prvu epizodu snimimo o Perdi i vjerovatno, mislim siguran sam da biti cooldown na 7 dana, au, jebga. Čekam sad mapu, volim da igram Mirage, Inferno, Dust, pa nekad i Cash dosta volim. Za prvu mapu nadam se će biti prvi game, nadam se da će mi se odigrat ćemo sam jedan game. S obzirom da ovaj program ne može snimati više od 10 minuta, ćemo imati 3-4 dela, pa ćemo moći normalno da igramo. Da. Sve samo čekamo da mi nađe mapu. Nadam se da će biti Mirage. Da. Aj, ja ću da stavim pauzu, pa kad mi nađe mapu ja ću da odpoziram. Vidimo se. Inače, da što sam zaboravio da kažem da mi je ovo 125. bukvalno kako se zove account nalog, tako da nisam jedan rank, ali probat ćemo nešto da napravimo s obzirom da je ovo bio prvi game rank. Pa ne znam, možda sad vremena sam prvi game odigrao, što je bilo jako loše, pa vidite ovdje se vidjeli 16-4, ova dva lika su bili cheateri koliko sam ja vidio, ili su morferi, ja sam bio drugi, tu 27 kill, ali kao što sam rekao, vraćamo se kad mi nađe mapu. Vidimo se. I ljudi, počnemo. Tek sam sad skontao da mi je mikrofon bio udaljen. Ja se izvinjam što mi ne radi lepo, zato što snimam, a komp nije sad nešto pretjerano kukuriku. Smanjit ću još malo grafiku, malo, igram na ovoj grafici, ne znam zašto iz kog razloga, ali ćemo smanjiti još malo sam da bi video bio bolji. Ne mi sad znači staviti da snimam buraz, molim. Ajmo sad sami očitaj nazad u kantu. To je to, GG. Sve za bolji video. To je to, sad bi se reklo da bolje radi. Ovaj buđe VMS zaboravite, molim vas. Grupo za grejanje, preskočit ćemo za grejanje pa se vidimo kakav je game. Okej, ljudi, znači ako mi čuli, okej, krećemo sa prvom rundom. Hello guys. Igram protiv Srbina, što će biti mnogo zanimljivo. Malo mi je MS otišao kurac, ali sve sam žurio. Šuti. Ja ću vidjeti mid, hoće li neko pikovat mid ili boost ako budu išli. A deluje mi clear za sad. Okej, oni su A. Goje. Imam jednog AFK lika. Dobio sam u glavu. To je dosta loše, prvo ćemo se rotirati preko mida. Ja bih rekao da sam ovdje mrtav, prva runda ništa, prva runda za njih. Poprilično sam siguran. Ja mi jednog AFK lika, što je dosta loše. Probat ćemo ovako da stalkujem, pa ne znam što znači stalkujem. Sad ćemo da vidimo dio. Okej, izmašio sam lika, brate. Okej, opet nisam ubio lika. O, ne, rokno me. Nice try. Već Savić mi. To je Srbenta, brate. Ovo bude za skidao. Okej, uglavnom, ićemo Iko. Guys, hello. Iko izgleda ne pričaj. Man, do se fac pipi. What? Sereno je što je. Mam, du se fac pipi, Blue. Okay, prvo runda. He needed his own time on pity. Čuti moja, kod se nisam još osanac. Oh, flash. Flash in mid. One mid. Da, izgleda da su ipak dvojica mid.
steplen. Pao sam. Nemo jel ostao lik na midu. Jeste. Mid one help. Nisu na B, ja ću provajiti tako lika da... Nema ga. Ostao sam sam. Ajde, izrašujem te, jebate. Dvojica sam rekao. Nema municije, ljudi, više. Dropati pa da begam. Još šta mogu s jednim HP-om i... probam da klačujem, bit će smiješno. Zašto ne bi pokupio neci stolpi? Znači štolpi, zašto ne bi sad čekao ovako? Aj jebem ti mat. Niko nije kupio nikakav pištolj, dobro? Čekaj. Kad ćemo ih ovdje? Evo ovako jedan. Bila jako loša runda. Po meni. Šta ima po meni da bude loša runda? Uzeo sam 2 kila i to je to što se od mene pisalo, što bi se reklo. Evo šta ćemo i da kupuju. Ne idu iko, ja ću uzeti za ovu rundu. Skrasit ću se s jednim djelom. Ajde uzet ću samo ovako. Ne znam za cash 1. Ovaj se 2 put za redom izdašna animacija za bijeg. Dobro, uglavnom. Ja ću vidimo, hoće li neko pikovati. Mid clear. O, jedan je piko. Ovako ćemo neki flash izgledati. Ja ću ga se rotirati ovako. Vidimo samo je. Ja mislim da je ništa. Nice. Ovako da smokamo. Ja sam posljednjao da sam uvezao na redu. Pa mogu da vam se pohvalim da nisam ni sile. Okej. Sad ćemo da vidimo. Je clear. Ne, bre, trčiš. Planter, bom. Ovdje sve kalaši na podu. Plantali su bombu, mislim prvi meč sniman za YouTube biti lose. Što se? Okej. O, ja. Daj mi informacije zašto ću, ne znam neko. Ovo bi rekao, da, ovo je naša runda. Nice. Easy. Ovo je bilo prije runda, mada se crkva, žuri se. Nemamo šta ćemo da uradimo za treću rundu. Nisam trebao da uzmem Deagle. Bila greška, ajde uzet ćemo ovako hacker. Ne koristim MP7 zašto nije mi pušku pa sad nešto za korištenje, više koristim hacker, više mi lagaju pušku. Lakše mi se koristiti. Idemo ovako. Smokat ćemo. Mada malo sam promašio smoke. Squeak. Help. Help. Ok, jedan sam hitova. Ovako ćemo došao. Čuo sam nika. Evo ih. Oh my god, brate, šta je ovo? Inače ne vidim ni od ovoga. Tu da mi očita snimanje ništa ne vidim. I kako se mjesto, ne znam uopšte u mapu. Ne znam uopšte cache. Ne znam uopšte mapu cache. Glavno sam znam Mirage, Dust, Inferno. Kako loše. Ja nešto kažem, brzo imam. Koliko imam? Imam 2.03. Odlično skoro. Nekad sam dobro odigram nekad game. Inače na zagrevanju su jako bili loši liku. Ok, ostali su 1 na 1, ovaj nema municiju, uzim AWP, s 3 metka zašto ti reload je naš dovoljno. Biću dobro ako uspije da
propustili ste rundu. Jako bila inače loš, crkla sam odmah. Tako je da bolje što su propustili. Bila jako loša runda, ali dobro, nastavim. Crkla sam lik sa boosta na... T-spawn. Nice. Oj, predzadnji sam, dobro, pa ovaj zeleni nema veze. S igricom, a ne znam više šta da uzmem. Imaju svi pare, samo ja nemam. Ajde uzet ću Eagle, upravo nekoga da koknem. Nemam neku sad idealnu poziciju, ali probati da izrašujem. Nemo da smokamo. Nemo da požurimo na mid. Dobro, moj žuti gleda mid. Ok, jednog je. Nice. Ok. Ja sad ne znam, najiskrenije ne znam di su likovi. Ovo je Savići koji prošli u šteka. O brat, iz roka. Niko ne čuo B. Uze bombi, ajde. Sad igram jedan easy kill. Kako je tim. Nije loš. Šta je? Izvijem sam na nubarskoj igri, ali šta ću, takisan. Kontaš nemam. Dobro, ajmo dalje, da imamo. Probat ćemo opet istu taktiku, smokamo. Sad ne znam da li se ono zove squeaky. Ili ajde kurac. Evo, šta i ko ne mogu da bera. Ovako neki nasumični smok, prolazimo na mid. Ovo je naša batica čuva. Opet istog lika ranio. Sad ne znam. Ajmo da proverimo. Samo ne znam da li... Ja ću se slijeđa da proverim. Oh my god, di se ovaj lik šteka, brad. Srben, brad. Jako loš igram, brati. Ali lako igrati AWP na kešu i kad si counter još. Ja sam AWP igrač. Ok, ovo imam prošao Vance. Nemoj tu skopiti. Nice, ovo je bio lepo kao flikčić. Ima zelenog, zeleni našao jedan frag. Uraz, kakav to bio. Pa zeleni požuri. Fest, profest. Sad ću da mu skoči dole da ćemo sam svići. Ovo lik ne znam gdje se nalazi, vrat. A neće ti iz neba doći čovjek. Vrati kako je ovo ref, gledaj. Ja nešto na sebi govorim koliko sam dobio. Pa nemoj ti sad uzeti. Buraz. Ne znam da mi ništa di. Pa rašuj ga sad buraz. Opa, sam rapunica. Plantam sad idem planta. Cobra. Pa di ćeš tamo? Nice. Vidio da nema time, brat. Jo. Pa ga zez, brat. Baš ga zez. Ja sad imam 5009. Sad nema opet za AWP, ali ću uzeti ovu AUK. Jer mi AUK sad postaje jako dobra puca. Uće. Koristim nešto sad AUK, velik ima lepši. Mid neću da pikujem s AUK-om. Vrati kad bi se moji mogli maknuti makar malo. Naravno, smokam ovog brata koji mi smetao. Evo je već bio bolji smok. Tamo jedan lik. Brate, lik neće nikako da crkne. Sad tamo. Au. Ovi iskuću A ili B. Ok, ovo je clear. A, ovo B.
Ok, to je to. Ova runda dana. Malo sam lik izmašio po konjina, ali dobro. Šta ću? Žuri se. Dobro, 5 minuta, druže, ali skida ovo snimanje 300 megabajta skine, brate. Gleda sekunda skida bruto. Dobro, pa ću kasnije kad izbacimo ovo da obrišu sve. Hvala. Okej, a ovo kao što su vidjeli sad u ovoj rundi bio dosta dobar dio. Sad ćemo vidjeti da li će opet Nexon knife. Ovo će Savić na knife-aru, a sad. Ovu buraz, ovu. Ovu buraz se s njom napisao. Moram pitao sam Savića zašto knife. Zašto knife, buraz. To je to. Bro. Neki RTD. Opa! Imam 3D Spartanca i Savića. Dobro. Okej. Sad nemamo keša uopšte, tako da ćemo usjeti, ali opet i po to idemo. Opet Eagle. To je to, neće ništa iz Eagle. Idemo ćemo da vidimo. Kuraz, ako misliš da će ti ko doći na knife, grno se se zajedno. Jedeš ti meni na Eagle. Učiš ti meni na Eagle. Kuraz, koliko ovih mojih ide? Oni sami idu na knife. Koji carevi, uraz. Koji moji stani idu na knife? Ja ću da plaćem. Pogledaj ti moju poziciju. Help. Kako nisi crko? O, buraz, šta je? Okej. Samo malo. Ok, nastavljamo, dobili su u rundu 5-5. Ovo je njihov neki pajser. Neće nići. Can you drop me? Green, can you drop me? Please. Andrej, što se sero video? Kakvi pajseri, baš mi briga koji je sa nožem ili bez nožem. Ova dva doktora igrica i Savić i ovaj brat. Bustinja, to je ovo znači da znam. O, buraz, znam mi prošao meta pored Google. Ovaj moj treba da ih sad izroka. O, jebate. Ne, ja mogu da verujem, ljudi vidim po soku što je. Ne mogu da koliko loš igra. Ok, nastavljamo, sad ću morati resetovati ponovo. Koliko imamo para? Imamo dovoljno para da se uzme neke pristojne stvarčice. Naravno, out. Mogu popušta aj. Znači ne znam šta radi sad s tim dikojem. Vidi, prošao je budu s dikojem, mislim da neće ni priđi. Aj, jedno. Ovaj naš je sam na B, što je loš. Ovi, ko zna šta ovi radi. Ja ću vidjeti ovo. Ao, buraz, oni su na B. Po moje logici su oni B. Ovom bratu dila help. Evo jedan. Dobro, jedan manje na midoku. Buraz, ko je zna? Evo nas nazad. Čujem likove, ali ne smijem da pikujem. Ao, buraz, on nas prošao. Beži u pičku. A, buraz, kako? 48 u 2, what the fuck? Dobro, ajde. Nastavljamo, šta ćemo sad? Idemo samo to i to je to.
Eto, to je to. I ovaj više, brat, nema keša. Ljudi, koliko ja mi ćemo mu da puknemo i to žestoko. Ovaj Savić 12 kilova, Spartanac 6, Spartanac Janić. I ovaj šerif neki. A buraz ovi imaju neke krempe. A jebote led. Kode Mr. Šerif. Prošao Squeaky. To sam ja ne znam mjesta. Evo ovima im dolazi što dobro. Aj, evo se. Valja. O, brate. Ja li to nisam skontio, Spartanci. Aj ja, ne znam šta će ovi naši da uradi. Ovo je 15 HP. Najmalo svanjimo. Brightness, što će da mi riknem. Ću ja da riknem. Uraz, kakav je ovo refleks? Aj, ovo je 15 dobio. Dobro, ovo ćemo ići. Nemam šta da radim sa moćem. Hoću nam idu nekog da roknem. Uspijemo. Vidi ovaj uz AVP ne gleda ekonomiju tima. Sad ćemo vidjeti kako će ovo da prođe ova runda, pa ako dobro prođe, onda smo mi u kešu, već u kunu. Oni već smokaju, iskusno. Ne da mi još ni vertikalno. A ja ću proći da smoka. Ok, clear je za divno čudo. Moram da povučemo te. Uđe. Ovo je moj. Možda ovdje bude prošlo. Sad nam uspio da planta. Oni nam uspio da plantaju, brate, iza leđa dok mi okrenemo, budos, kako smo dobri. Ajmo, brate, 3 na 1, ovo je već easy. Trebalo da bude. Voko odvalio, budos. Au, daj mi da. Evo ću mi tvoja bomba, Spartanac. Prije kiš pikao. Trebao sam na bombu da pustim. Neće biti preto. Mislim, ja sve radim. Okej, vidimo šta će desiti u ovoj rundi. Sad 7-7. Ova runda je dosta bitna. Zašto mi da je ovo ipak CT mapa, a oni nas uništavaju. Sada će prvi da stigne na mid. Tako da možda da ispikujem ovako. Sad ne znam da li... Okej. Pop flash, tako zove. Sad da budem iskren. Da, oni su ipak A. Možda su B. A možda nisu ništa. Možda su oni ipak B, a. Alba mid je clear, moja braća. Da roknem ovako. Dva brata, ja sam njega. Prvo čim mi dajem direktno da gaj. Nema ga tamo. Evo boli. Kakva je ovo muzika, ljudi? Okej, ova runda je bila zanimljivo što bi se rekli. Sad ćemo ići na... Evo ovaj brat šalje GH. Pa znam. Go B! Can you push me please? Go B! Go B B B! Go B B B B B! Pa mi ništa, neću još da pomijem. Realno da nisam najgori, je. Ja, ne brate, žuti na mapu.
Go mid knife. Dobra, kvaj. Njihov izrašuje mid. To će biti odlično. Baš odlučili da izrašujemo ovo jadno B. Brzo izrašovali smo sad plant. Go plant. Ajde bre, žuče na nas. Neću da skačem uopšte. Pa znam. Ja, on je prošao. Vance. Kao bude sto nešto napisao put half. Piku ja je. O, buro zoma hvališ. O 15, 25 HP imali. O ja, brat. Šta radi? Defuser ti. Aj, ja. Nice. Po defuser! Nice. O, brati, kakav nice. Liki jebeno izmašio ovog brata. I ne cilja ga, brate. Ao, šta kupi to u parku? Ajde uzeti me. Boost mi please, bro. A jebi ga, brate, žuliš. Koliko se ja sećam da se ovo žuliš. A ja i moje sećam. Ja nečekam sećam. Ovo je dobro mjesto. Čučaš ne vidi se ništa, ali možeš povući glavu isto. Vidjet ćemo sad ova, bacim moli na saj. Iskreno nemam pojma da je pada ovaj. O, više način fora. Ovako ćemo ja ću gledati. Došao ću 100%. A, došao je preko lenca. Membre ovaj funny sam, baš lijep skin, brate. What? Aha, ne može svi da se smijaju. Aj zusni, da imam šta. No you care, what? Lijep je ovaj skin. 47 kilova, brate, uspio s ovim. Kako hoćeš? Uvoću ja ovo. Kako lijep skin, a nije nešto. Dokle će mi rašovat, jako B, brate. Aj so, Yeah. Give me my new acquisition. Supposed to give me my weapon. Thank you. Evo ti jedi granate. Ao buraz, ja ću svog da rodim. To je ovaj Savić. Ao, brate. Go plant, go plant. Misliš? Okej, brate, rekao. Ne znam iz kog razloga ovdje, ali... Skoči mi moli da crkne i da gledi iglo, brate, šta je ovo? Likovi imali sve. Kakav je ovdje? Ovo Savić je od igla. Dajte mi kaži. Ajde u pičku materiju. Jel čuješ? Aj jebem ti, ajme burni opet pičku materiju. Ja, majko moja. Uroz, šta je ovo? Ljudi, niste upravo ni vidjeli šta se desilo. Najveći fail od ovog brata što igra sam. Ne znam tačno kako se zove. Aj povlači se, ne mogu da. Jao svoj. Pa, nija mi. Aj buraz, di ćete na B, A je clear. 100%. Ovo je liko, naši protivnici su dosta dobri. A gle ovo brate, kod imaju wall hackera u tim sve vrijeme. Znači izrašeno lagati. Ej, clear.
A Buraz, šta ja znam gdje je ovaj Sajić. On je. Nice. Li ga zusno, brat. Zusno ga čovjek. Ja sam opet uzeo od gospodina čovjeka. Koji ja tu sam Zeus. Ne, bila mi animacija za igru. Za igru. Ne, idi kurac. Daj, brate. Ne pitam se što mi dobiš od bara. Pitam se ja. Ok, ovo je bilo nepotrebno. Gumi, zašto idem mid, brate? Neđi idem mid. Oooo, brat, ja god. Baš me dobro. Go je clear. Bio, brat, ja liko, čeka ništa. Ja sam bolje da su mi rotirali strane, brat. Aj, ja, zaboravim se da snimam. Gubi. Okej. Idemo. Idemo, fale nam još 3 pobjede da dosvajimo. Biće dovoljno, vajte, ja znam. A, Buraz, ne idem sam. B. Probat ću opet izrašujemo A preko. Garaže, vajte, garaža. Znači, mi možemo nekog izrašujemo. Neću bacat nikako flash. Ok, moji su izrašali. Nismo bili cijeli svaj. Ovo je Mr. Carry. Ju buže, šta je ovo bilo? Hodi, Sajić. O, Buraz za me odvalio, vidi. Molim te. Šuzinka. Pa Buraz! Nice. Jedva lik izvuče. To je Spartanac me robi. Dobro, Spartanac. Sparta. Ajde, uzet ćemo ovako kalašniku. Thank you, bro. Hoće Sajić mid. Dobro, doći ti mid. Sad lik cool. Dobro me smo. Ajmo bez Saviću, naleti na mid si mid. Oj jeboj. Hajde. Au, Buraz, kako smo mi jadni. Ja rekao da će 10 minuta biti dovoljno da ovo rešimo. Ono, Buraz. 4 minuta. Ajde bre, rokni stavim. O, la, Buraz, vidi za eliku. Nice. Polik ima 30 kilo, to su Smurfer neki da spali. A ja, Buraz, gledao on, gori sam od Sajića, moram bar Sajića da stignem. Sad Spartanca ako stignem bit će dobra, Sajića moram stići. A dobro, Sajić je pošto ovo ranka. Koja je ranka? O, 38. Nije to ranka. 20, pa dobro, mi smo blizu našeg rama kao. I 14. Ti sumnjam da ću uspjet da klaču. Sve mi što ću klačovat. Spidermana. U Boga mi imam 2 liga koji imaju dosta kilo. Čuje stepove. Nisi ni pojačan. Au, Buraz. Znaš kad se sad taman pojačan. Ja sam mogu da isključimo net. To mi je crtica. Graf. 0, da ne smeta za snimanje. Nice. Nice, bro. Logano je klačao, jes mi za neće speti uopšte. O, Buraz, jedan. Idemo bre, zadnja runda, nema štednje, uzimamo najgore puške. Gobi, can you boost me please? Green, can you boost me please? Aj jebote, ne znam.
Nice, tako je, sam svi koljite, braći. Pusti. Ajde, kurac. Sto. Buraz, ne mogu. A ne, taman se sklonio. O! Gledaj, to je moj mogućnost. Ja idem, rašu. Ovako, GG. Nice. To je to. Easy game, easy life. Naravno da sam bio zadnji, nisam stavit će stigao, a njih je zadnji izašao. Odlično. Vidimo, još 9 mečeva. Tek sam napravio nalog. Ok ljudi, to je bilo to za ovaj video. Ako vam se video, like, subscribe i zapratite Instagram. Novi šerif u gradu Beogradu i vidimo se.